Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke iz primjene Pitagorine teoreme na pravougaonik. Dakle, dat nam je pravougaonik ABCD, potrebno je da odredimo koliko je AD, dakle AD će biti jednako znaku pitanja, ako znamo da je AB 5 cm i ako znamo da je dijagonala AC jednaka 13 cm. Dakle, potrebno je da nađemo dužinu ove stranice AD. E sad, kod pravougaonika, AB nam je dužine 5, to će značiti da nam je i CD dužine 5, pošto je duž, odnosno stranica CD je jednaka stranici AB. Dakle, mi možemo ovde da posmatramo ovaj pravougli trougao ACD. Imamo kod tog pravouglog trougla da mu je jednaka teta AD nepoznata, a druga kateta CD mu je 5 i na kraju imamo hipotenuzu AC jednako 13. I sad uzmemo i primenimo Pitagorinu teoremu koja kazuje kvadrat nad hipotenuzom, odnosno ovom najdužom stranicom u trouglu, dakle AC na kvadrat će biti jednak zbiru kvadrata nad ove dve katete, dakle AD na kvadrat plus CD na kvadrat. I sad samo zamenjujemo, imat ćemo AC na kvadrat, to će biti 13 na kvadrat, pošto je AC 13, dakle imat ćemo 13 na kvadrat, da je jednako AD na kvadrat plus CD na kvadrat, mi znamo da je CD jednako 5, dakle to će biti plus 5 na kvadrat, 13 na kvadrat je 169, je jednako AD na kvadrat plus 5 na kvadrat je 25, AD na kvadrat će biti jednako 169 minus 25, AD na kvadrat će biti jednako 169 minus 125, to je 144, AD će biti jednako kvadratnom korenu 144, AD će biti jednako 12 cm. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Ajmo sada drugi zadatak, potrebno je da nađemo dužinu stranice BC, ovo je jednako znaku pitanja, ako imamo da je jednaka teta CD jednaka 1,5, i imamo da je AC, ova, da kažemo, dijagonala pravougaonika jednaka 2,5. Mi opet imamo situaciju da je ova stranica BC jednaka ovoj stranici AD i imamo da je CD jednako sa AB, pa svejedno, možemo isto ovde je bilo 1,5 dužina, mi možemo da uzmemo da je dužina za AB 1,5, ovde imamo pravi ugao, posmatramo trougao ABC sa pravim uglom kod temena B, hipotenuza će mu biti ova dijagonala, odnosno AC na kvadrat, pa će Pitagorina teorema biti da je AC na kvadrat jednako zbiru kvadrata ove dve katete AB na kvadrat plus BC na kvadrat. AC imamo da je 2,5, dakle imat ćemo 2,5 na kvadrat, da je jednako AB na kvadrat, to ne znamo koliko je. AB će nam biti 1,5, pa je AB na kvadrat 1,5 na kvadrat plus BC na kvadrat, odnosno samo BC na kvadrat će biti jednako 2,5 na kvadrat minus 1,5 na kvadrat. BC na kvadrat će biti jednako, kad imate ovo 2,5 na kvadrat, to je kao da množite 2,5 puta 2,5, odnosno kao da množite 25 puta 25. Kad množite 25 puta 25, dobit ćete 625. I zbog toga što ovde imamo u decimalnom zarezu dve cifre, ovde jednu i ovde jednu, morat ćemo i u rešenju da imamo ukupno dva mesta, znači ovde jedno, ovde jedno, ovde ukupno dva, pa će rezultat biti 6,25. Zatim imamo minus 1,5 na kvadrat, to je 1,5 puta 1,5, a to će biti kao da smo množili 15 puta 15, što je 225, dakle prepišemo ovde 225 i ovde stavimo zarez, jer smo imali dve decimale u ovom proizvodu, pa ćemo imati dve u rezultatu, dakle bit će minus 2,25, BC na kvadrat će biti jednako 6,25, minus 2,25 će biti 4,00, odnosno pisat ćemo samo 4, BC će biti jednako, sad hoćemo skinemo ovaj kvadrat, ovu dvojku, skinut ćemo tako što ćemo korenovati, BC će biti jednako korenu iz 4, BC je jednako 2. Ostao nam je još jedan zadatak, potrebno je da nađemo dužinu stranice CD,
Ako imamo da je BD17, dakle dato je ovo BDD17 i dato je da je BC15. Dakle, potrebno je da nađemo CD. CD ćemo naći iz Pitagorine teoreme. Pitagorinu teoremu kada primenimo na ovaj trougao BCD, ona će glasiti da je kvadrat nad hipotenuzom. Hipotenuza je najveća stranica tog trougla, to je BD, dakle kvadrat nad hipotenuzom će biti jednak zbiru kvadrata nad obe katete. Ovo će biti prva kateta, ovo druga, dakle BC na kvadrat plus CD na kvadrat. BD nam je 17, pa će BD na kvadrat biti jednako 17 na kvadrat, dakle 17 na kvadrat je jednako, BC na kvadrat je 15 na kvadrat plus CD na kvadrat. 17 na kvadrat je 289, da je jednako 15 na kvadrat je 225 i plus CD na kvadrat, prepišemo CD na kvadrat će biti jednako 289 minus 225, CD na kvadrat će biti jednako, ovo kad oduzmemo dobit će se 64, a samo CD će biti jednako koren iz 64, a koren iz 64 je 8. To je to, pozdrav!